Da li je ozakonjeno bez uslova za ozakonjenje? Da li je izgrađeno bez odobrenja za izgradnju? Da li je u jednom slučaju veliki bazen prikazan kao više malih, a tavanski prostor prikazan kao poslovni prostor? To je od nadležnih tražio da ispitaju niški inspektor Slaviša Nešić. Nešić je ranije bio inspektor za zaštitu životne sredine. Posle slučaja gromobrani u kome je bio uzbunjivač, prebačen je u prosvetnu inspekciju. Sada je u neku ruku i inspektor za gradsku upravu i o svojim saznanjima uporno obaveštava nadležne, pisao je na više adrese, posle 4 meseca dobio je i prvi odgovor. Dakle, u emisiji 15 minuta o tome imali nepravilnosti u radu inspekcijskih službi u Nišu i ko je zadužen za inspekciju inspekcija. Odgovor koji sam dobio iz kabineta predsednika Republike je takav da su me obavestili da je predmet ili predstavka prosleđena Ministarstvu za lokalnu samoupravu koje je nadležno za probleme koje sam ja naveo i takođe gradonačelnici grada Niša koja je odgovorna za organizaciju rada. Iz Ministarstva za lokalnu upravu, čini mi se, napisali su da oni u stvari nisu nadležni, nego upućuju na Ministarstvo za saobraćaj i građevinarstvo. Gradonačelnica je na početku svog mandata objavila da borbu protiv građevinske mafije. Ono što vi radite, kako ste rekli, je neka vrsta doprinosa toj borbi. Ja sam verovao da je ona borbu najavila najiskrenije i sa namerom da se protiv kriminala u građevinarstvu ozbiljno bori. Međutim, ono što se dešava od momenta kad sam ja ovu predstavku napisao i prosledio kabinetu predsednika države, a povereniku za unutrašnje uzbunjivanje kasnije, jer je prošlo dosta vremena, a da nisam dobio odgovor iz kabineta predsednika države, ja sam prijavu prosledio i povereniku za unutrašnje uzbunjivanje i ta prijava je 25. marta ove godine prosleđena povereniku za unutrašnje uzbunjivanje. Da budemo jasni, vi sad nemate status uzbunjivača. Zašto? Nemam status uzbunjivača zato što se niko ni bavio navodima u prijavi koju sam napisao. Da bi neko dobio status uzbunjivača, treba da postoji, izgleda, dobra volja poslodavca da razmotri navode u prijavi, da zatraži predmete koji su po mojim saznanjima sumnjivi, da proveri da li su navodi u mojoj prijavi tačni i onda da kaže da ima osnova, da tu ima nezakonitih radnji i da mi dodeli status uzbunjivača. Ovde se očigledno poverenik za unutrašnje uzbunjivanje šalio i obavestio me je da je došlo do reorganizacije u gradskoj upravi, da ona više nije poverenik i da će svaka uprava u novoj organizaciji imati svog poverenika i da se ja onda njemu obratim. U međuvremenu niko ne može da ukazuje na bilo kakve nepravilnosti, to sada ne funkcioniš. Da, da. Što je smešno, jer poverenik za unutrašnje uzbunjivanje, reorganizacija gradske uprave i rešenja o radnim mestima jedno sa drugim nije povezano. Ona je bila poverenik i do postavljenja novog poverenika mora da obavlja te poslove i mora da se bavi eventualnim nezakonitim radnjama u gradskoj upravi. Da, po nekakvim pravilima, po logici i tako dalje, vi ste prikupljali dokumentaciju, govorit ćemo i objasnit ćemo detaljno o čemu je reč i kako ste do toga došli nešto kasnije. I prvi postupak jeste bio da to prijavite u ustanovi gde radite. Međutim, to u ovom trenutku, kažete, nije bilo moguće. Zato ste pisali predsedniku, to je bilo decembra prošle godine. Da, 30. decembra prošle godine sam pisao predsedniku. Odgovor sam dobio praktično danas, juče je stigao u gradsku upravu, danas mi je uručen, pošto je naslovljen na ime i pored toga što je naslovljen na ime, koverat je otvoren
Izgovor je bio da žena koja je menjala sekretaricu koja je na odmoru nije znala, pa je greškom otvorila. Ali u krajnjoj liniji meni to ništa ne znači i ja ovo ne radim zbog sebe, nego da javnost čuje i da dobije odgovore na pitanja koje ja postavljam i predsjedniku države, a i ljudima koji su odgovorni u gradskoj upravi celoj, a i upravi za građevinarstvo. Šta se ovdje dešava? Ne možemo da zaboravimo, imamo novu reorganizaciju gradske uprave i šta je bilo u staroj, mi smo to obrisali, ne važi se. To ne može tako. Imamo sada situaciju da 4 mjeseca još niko nije počeo zapravo ni da proverava ove navode. O kakvim je navodima reč? I da kažemo kako ste vi do tih saznanja došli, objasnit ćemo zašto ste sada prosvetni inspektor, bili ste inspektor za zaštitu životne sredine. Kakva su ta saznanja i kako ste do tih saznanja došli? Prvi put sam postao uzbunjivač u vreme kad se krenulo sa pripremanjem dokumentacije za javnu nabavku uklanjanje radioaktivnih gromobrana na teritoriji grada Niša, koji su po zakonu morali biti uklonjeni mnogo, mnogo ranije, možda 10-15 godina ranije. To što nisu uklonjeni, da ne pričamo o tome, to je dugačka priča. Pošto sam pre dolaska... Vi ste bili inspektor za zaštitu životne sredine i tada u komisiji koju... Pre dolaska u sekretarijat za životnu sredinu, ja sam bio inspektor za zaštitu životne sredine 15-16 godina i znam da je opasan otpad nije u nadležnosti gradske inspekcije. Neko vreme je bio u nadležnosti republičke inspekcije. Međutim, po najnovijem zakonu, ako ne grešim, nemam ispred sebe taj zakon, radioaktivni gromobrani i taj nuklearni otpad je u nadležnosti direktorata za nuklearnu energiju. U svakom slučaju nadležnosti Republike ne... Svakako da nije nadležnost grada. I 15 miliona dinara koje je trebalo izdvojiti iz budžeta grada Niša su ozbiljne pare za nešto što građani Niša ne trebaju da plaćaju. Koji nas gledaju, a koji se ne sjećaju tog slučaja, da kažemo da je postojala takva odluka, da je ta odluka prošla, koliko se sjećam, i gradsko veće i skupštinu grada i onda je vaša reakcija ipak urodila plod. Pošto sam ja više puta upozoravao da to ne treba da radimo, da je to krivično delo, da ulazimo u kriminal, nije se odustajalo od namere da se gromobrani uklone. Iako ste vi na sednicama komisije govorili da to nije... Apsolutno, imam i mailove u kojima sam upozoravao članove komisije da je krivično delo ono što radimo i da će jednoga dana neko zbog toga da odgovara. Čak smo imali često žučne razgovore u kojima je tadašnji sekretar sekretarijata za životnu sredinu Ivana Krstić žestoko navaljivala da se ta javna nabavka sprovede do kraja. Ja sam se do kraja protivio i pored toga što su oni verovatno mislili da će vreme sve to da reši i da će kad svi budu potpisali to dokumente da ću ja da pristanem na kraju tako što ću da podlegnem većini. Čak smo i jednog momenta došli u situaciju da je Ivana Krstić predložila da idemo kod načelnika gradske uprave Ljubiše Janića, da nam on objasni kako to trebamo da uradimo i kako je to sve u redu. Ja sam, krenuli smo cela, svi članovi komisije iz Sekretarijata za životnu sredinu su krenuli kod Ljubiše Janića. Na pola puta me je Ivana Krstić vratila i nije mi dozvolila da ja prisustvujem tom sastanku. Međutim, oni su pričali šta su pričali tamo, ja se toga više i ne sećam, ali hoću samo da kažem da je u međuvremenu morala da bude i doneta odluka koju će
koja će proći na gradskom veću i na skupštini, odluka kojom će se pokriti uklanjanje radioaktivnih gromobrana. I ta odluka je očigledno nezakonita i jasno je svima onima koji malo znaju zakon da su prevareni i većnici i odbornici Skupštine grada Niša u to vreme. Oni se u takvim situacijama oslanjaju na stručnjake koji u gradskoj upravi rade, stručnjake kao što ste vi. Jeste li vi jedini ukazivali da to nije po zakonu? Nisam ja jedini na to ukazivao. Ukazivali su mnogi na to u početku, ali su bili slomljeni pod pritiskom Ljubiše Janića i... Vi ste jedini koji je zapravo istrajao. Istrajao do kraja, jer sam imao saglasnosti Republičkog inspektora za životnu sredinu Igora Marjanovića, koji je, dok nije zakon promenjen i dok to nije prešlo u nadležnost direktorata, bio zadužen za gromobrane. Tako da ja sam jednostavno se držao slova zakona i u krajnjoj liniji ja sam i fizičar. Prema tome, nije mi bilo sve jedno da radimo posao koji je nezakonit, a još manje mi je, još teže mi je padalo to što treba i u građani Niša da izdvoje 15 miliona, da plate, da se iz budžeta grada Niša potroši 15 miliona dinara. I gde te pare idu? To je isto veliki znak pitanja bio. Ja sam čak i posjedujem dokaze u kojima se jasno vidi da i u nekom prethodnom periodu da su radioaktivni gromobrani sa nekih zgrada skidani i da su, kad su računi bili ispostavljeni ovim, kako se zovu, savetima građana tih zgrada, oni su ih prosledili načelniku finansije u to vreme Jadranki Stevanović, gde kažu da je greškom račun stigao na njihovu adresu. Gde im on odgovara? Nije greškom, nego ste vi vlasnici stanova. To je vaš gromobran. Vi ste obavezni po zakonu da ga uklonite, da ga transportujete i bezbedno smestite o vašem trošku. I tu nema priče. I samo tako, gromobrani koji dalje stoje, mogu da se uklone. I sada su predviđene neka sredstva u budžetu za uklanjanje gromobrana. I sada, nezavisno od toga što je ta javna nabavka poništena, kako je ona poništena, ja ne znam. Najsmešnije u celoj priči je to što se ljudi javljali i konkurisali da taj posao odrade, a da mi nismo znali gde se nalaze gromobrani. Neki gromobrani su već bili uklonjeni sa fabrika koje su još uvek bile žive. I sada su žive, hvala Bogu, i poštujući zakon, uklonili su gromobrane o svom trošku. U mašinskoj industriji je bilo više gromobrana po spisku koji smo dobili od direktorata. Ispostavilo se da ni taj spisak nije bio potpuno tačan, jer očigledno da se o životnoj sredini vodi mnogo malo brige. Da ne pričamo o opasnom otpadu koji je ostao iza fabrika koja su otišle u stečaj i tako dalje. Da se isprati ta priča oko gromobrana, ko je tu šta, kako je zapravo trebalo, kako je urađeno. A to zapravo govori o tome da to nekako nije sistemski uređeno kako bi stvari trebalo da funkcionišu, sa kome ste se vi žalili, kako se taj slučaj završio? Zaboravio sam još nešto samo da kažem. Pošto sekretarka Ivana Krstić nije dozvolila da ja prisustvujem sastanku sa načelnikom gradske uprave. Jeste ipak razgovarali sa... Ja sam ipak našao način da odem do njega i da popričamo na temu radioaktivni gromobrani. On me je primio jer sam ja tražio hitan prijem. Primio me je i krenuo da priča o tome. Ispitivao me šta sam po obrazovanju tamo ovamo i na kraju me pokušao da me ubedi kako smo mi tu samo tehnička lica i naše potpisivanje tih dokumenata ne znači ništa. Svu odgovornost imaju on kao načelnik uprave i Ivana Krstić kao sekretar sekretarijata za životnu sredinu. A što se tiče odluke gradske,
ako smo mi nezadovoljni tom odlukom, ako smatramo da je neustavna, da mi pokrenemo pitanje ustavnosti odluke. A ja, inspektor 15 godina, za toliko znam zakone, pitao sam načelnika, a šta ćemo sa zakonom? Mi smo zakon nismo ispoštovali. Ustav je sledeća instanca. Šta sa zakonom? I on me isterao iz kancelarije. I rekao mi je da izađem iz kancelarije, ja sam izašao i tu je praktično krenula priča. Ja sam mislio da taj problem može da se prevaziđe argumentima i razgovorom. Ispostavilo se da su oni naumili da 15 miliona maknu iz budžeta grada Niša i tu razgovor očigledno nije. Evo da samo za one koji gledaju, a nisu ispratili slučaj da do kraja da u to vreme da kažemo šta je sa tih 15 miliona i kako se završio. Ja više ne znam. Ja sam posle toga prebačen iz Sekretarijata za životnu sredinu u momentu kada sam bio član komisije za izradu plana kvaliteta vazduha. Iz te komisije sam isto izbrisan od strane Ivane Krstić, ali dobro, to nije pitanje. Ja sam posle izbacivanja iz kancelarije načelnika gradske uprave Ljubiše Janića premešten u inspekciju, u prosvetnu inspekciju, tako da... To je sve nakon tog slučaja sa gromobranima, posle toliko godina iskustva kao inspektor za zaštitu životne sredine, postali ste prosvetni inspektor. Je li to kazna ili nagrada? Kako to tumačite? Još uvek nisam svestan da li sam nagrađen ili sam kažnjen. Rekao bih da sam nagrađen, obzirom na to da sam dobio 10% veću platu, jer taj inspektorski dodatak je 10% veća plata nego isti nivo obrazovanja u drugim službama. Lakši je posao, ne lakši u smislu da manje ima posla sa parama, sa javnim nabavkama koje su kamen spoticanja uvek bili i ostali. Tako da s te strane smatram da sam nagrađen, ali to uopšte ne znači da je moja borba time završena, jer meni apsolutno smeta sve što je nezakonito. Da, to sam htjela da kažem, imamo slučaj uzbunjivača koji, na primjer, budu prebačeni ili dobiju to što su želeli, dobiju malo veću platu i onda više ne reaguju na druge nepravilnosti, prosto više nisu uzbunjivači, ali vi niste odustali i uprkos toj tako većoj plati, koliko toliko, nastavili ste da se bavite unutrašnjim uzbunjavanjem, da tako kažem, iako to sada zvanično nije moguće. Kako ste vi to sve radili? Otkud vama sad ta dokumenta kad ste sklonjeni? Odakle? Kad sam odlazio iz Sekretarijata za životnu sredinu, poneo sam sa sobom svoju dokumentaciju kao član komisije za izradu plana kvaliteta vazduha i ta dokumentacija mi je pomogla da obavestim Poverenika za unutrašnje uzbunjivanje da su se nezakonite stvari dešavale. Poverenik mi nije odgovarao 15 dana, ja sam automatski postao uzbunjivač. I ta javna nabavka je završena nezakonito tako što je obustavljena, pa onda nije ispoštovan zakonski rok od 6 meseci do raspisivanja nove javne nabavke. Uradili su, kako su naumili, tako su uradili. Znači, tu ništa sporno nije to što sam ja uzbunjivač i ukazivao na nezakonite radnje i uzbunjivao javnost. To ih nije sprečilo da se ponašaju i dalje bahato i nisu prezali uopšte od toga što će neko da pokaže prstom na njih. Jer oni se ponašaju kao da je to njihova prćija. Znači, oni jednostavno nemaju obzira prema zakonu. Zakoni su za njih pisani običnom olovkom. I zakoni
zemlje Srbije važe za nekog drugog, važe za sirotinju, važe za obične građane, za ljude koji su u vlasti zakoni ne važe. Tako se ponašaju. I prete, i vode disciplinske postupke, i ucenjuju, i da ne širim priču mnogo dalje. Malo se zna o toj atmosferi u gradskoj upravi, oni koji tamo rade o tome ne govore javno, često nas anonimno zovu, ukazuju na neke stvari, sada na atmosferu, uslove rada, pa čak i na neke nepoštovanje propisa, zakona i tako dalje. Međutim, nema te priče u javnosti. Vi ste prvi koji o tome govori javno. Kakva je to? Jel to zaista postoji atmosfera straha u gradskoj upravi među zaposlenima ili ne? Da, postoji atmosfera straha, pogotovo u Sekretarijatu za inspekcijske poslove bivšem, gde je praktično ostalo nekoliko građevinskih inspektora, svi koji su mogli otišli su negde u neku drugu upravu, na nekim drugim radnim mestima. I ja ne znam nekog inspektora za životnu sredinu protiv koga nije vođen disciplinski postupak. Znači, ondašnja... Zašto se vode ti postupci? Kako? Pa znate šta, uvek možete da nađete, kad tražite mane, kad tražite falinke u radu, kad hoćete da tražite greške nečije, uvek možete da ih nađete. Najteže je pomoći čoveku, najteže je opraviti čoveka, ukazati mu na propuste, dati mu podršku. Način na koji ovi ljudi rade, a pošto je građevinska inspekcija, šef građevinske inspekcije je Marina Živulović, koja je jedini inspektor koji je dobio dozvolu od načelnika gradske uprave Ljubiše Janića. Bivšeg načelnika, sada savjetnika gradonačelnice, dobila dozvolu da vodi upravni postupak. Verovatno će oni to pravdati manjkom građevinskih inspektora. A manja građevinskih inspektora nije zato što nema građevinaca. U gradskoj upravi ima, ja mislim, više od 100 građevinskih inspektora. Ovo im odgovara. A gde su ti inspektori? U drugim službama? U drugim upravama. U drugim upravama rade u imovini, rade... Ima ih svugde, ja sad ne znam... Kako onda nema dovoljno inspektora? Nema, zato što ljudi ne žele. A i situacija ovakva kakva je odlična za Marinu Živulović, koja vodi upravni postupak na teritoriji celog grada Niša. Upravni postupak, objasnite ukratko onima koji ne znaju šta je. Upravni postupak je, znači, ona otvara predmete tamo gde se krene sa gradnjom, ona dolazi, ona. Ne ona lično, ima ona svoje ljude koji joj pribavljaju podatke i dobro je ona obaveštena gde treba da ide i šta treba da radi. Interesantno je nešto. Znači, svi ti građevinski inspektori koji su meni dali podatke ne smeju da se sukobe direktno, zato što Marina Živulović ima bezrezervnu podršku gradonačelnice. Ona je tako žestoko brani da demanti koje ja čitam ovih dana koji su bili u raznoraznim pisanim medijima, kako sve te optužbe koje idu na račun Marine Živulović nisu tačne, da je to slikano mnogo ranije, da to apsolutno nema veze sa istinom, da je ona čestit čovek, dobar radnik, to apsolutno ne stoji. Ja sam svojim očima gledao mesecima kako ona briše pod sa ljudima. Da, eto i za one koji to ne znaju, da kažemo da je predsednik sindikata gradske uprave podneo prijave i gradonačelnici, nadležnim inspekcijama, komunalnoj miliciji i tako dalje, tražio je da se ispita da li se poštuju epidemiološke mere u gradskoj upravi. Međutim, do sada smo dobili tek nekoliko odgovora, nisu se svi nadležni ni oglasili i kažu da nije bilo kršenja epidemioloških mera. Predsednik sindikata je sada smenjen zbog nekih drugih razloga. Složena priča, ne znam koliko sad ljudi mogu uopšte da isprate. Znači, predsednik sindikata koji se na to žalio, koji se žalio na načelnicu, je sada smenjen. Kako i
to sam malo pre rekla. Vi ste sada u neku ruku kao inspektor u stvari i za gradsku upravu. Vama kolege dostavljaju sve gde misle da postoji neki problem. I šta vi dalje uopšte možete s tim? Stavili ste na papir, skupili dokumentaciju, je li neko od nadležnih reagovao na sve to? Do sada ne, a siguran sam da to znaju i da samo čekaju. Ja uskoro odlazim u penziju i oni verovatno priželjkuju da ja stanem sa uzbunjivanjem. Ja nemam nameru da stanem. I ovo što sam sada izneo, verovatno kao posljedica svih ovih navoda će ići krivične prijave ljudima koji su sve ovo što je navedeno radili nezakonito, i Ljubiša Janić, i Marina Živulović, i Ivana Krstić, i šefica javnih nabavki, svi oni koji su se ponašali nezakonito, bit će im napisane krivične prijave, nek stoje negdje. Ja uopšte ne živim u nadi da će nekom dlake da, da ne zglave. Tvrdimo da su se oni ponašali nezakonito, nego da tražite da nadležni provere da li su se ponašali nezakonito. Ja sam navela neke od stvari na početku emisije koje su u tim dokumentima. Kakva je sad situacija? Kakva je situacija od kada je prošle godine uvedeno vanredno stanje? Znamo da građevinski inspektori nisu imali posla, da tako kažem, nisu išli na teren. Znali se kakva je sada situacija? U vreme vanrednog stanja građevinskim inspektorima je bio zabranjen izlazak na teren. Mi smo postupali, išli smo u kontrolu da li privredni subjekti poštuju mere mere koje je propisao štab za vanredne situacije grada Niša, koji nije ni postojao u to vreme. Čak smo jednog momenta dobili naloge po kojima smo morali da postupamo. U tim nalozima je tačno bilo napisano vreme u koje moramo da budemo u određenim objektima. I nije nam dozvoljavano da, recimo, redosled objekata izmenimo ako nam je zgodnije, ako nam je teren takav da je zgodnije da idemo pre u neki drugi nego onaj koji je na spisak stavljen. I ja sam odbio da postupim po tom nalogu i meni je uručen nalog preko dostavnice. Dostavnicu sam potpisao, nalog sam dobio i na moje pitanje kakav je to nalog, ko je taj nalog, ko je te mere propisao, rekli su mi štab za vanredne situacije, gde je zavedeno, gde je potpisano, gde je pečetirano, ništa, eto. Znači nisam, odbio sam da idem da kontrolišem kafiće, trgovinske radnje, ugostiteljske radnje, onda tržne centre, stop shop i tako dalje. Odbio sam i ništa se nije desilo. Znači, pokušavali su oni na neki način da sankcionišu, da me negde premeste, ali očigledno da nisu imali ideju, jer mesne kancelarije su ugašene, pa to više nije bila opcija. Da ne idem uskoro u penziju, verovatno bi mi našli neko mesto gde bi me sklonili, ali dobro, eto, neće imati to za dvoje. Je li neko tako sklonjen od vaših kolega? Čega se ljudi u stvari boje? Pa pošto smo malo pre rekli da postoji, da ostanu bez posla ili da budu prebačeni negde ili šta je problem? Mnogi su sami otišli, pogotovo iz građevinske inspekcije koji su našli drugo radno mesto, sami su otišli. Boje se disciplinskih postupaka jer činjenica je da mogu da vam napakuju šta hoće. Činjenica je da naprave komisije koje opet iz straha ne smeju da protivureče namerama šefova i načelnika. Tako da toga se boje ljudi. Jer nekoliko disciplinskih postupaka i ozbiljnije kaznene mere mogu da dovedu do gubljenja radnog mesta. Tako se, toga se ljudi boje. Da, vi sada niste u građevinskoj inspekciji, malo pre sam vas to pitala, niste ni blizu, ali
kolege vam javljaju šta se gde dešava. Imamo li u Nišu saznanja šta se dešava? Vidimo da se gradi na sve strane, da je mnogo zgrada. Da li građani mogu da budu sigurni da je tu sve u redu, da je sve po propisima sa dozvolama, da se te dozvole izdaju na zakonom i propisima, propisan način? Kakva je situacija? Naročito eto poslednjih meseci, jer vidimo da se gradi bukvalno na sve strane. Građevinski objekti, stambene zgrade. Građani mogu da budu sigurni da ništa nije u redu. Sama činjenica da Marina Živulović ima dozvolu nekadašnjeg načelnika gradske uprave i da može da vršlja po teritoriji celog grada Niša, i da može da otvara paralelno predmete bez da inspektori koji su reonski, znači grad Niš je podeljen na reone i svaki reon ima svog inspektora. Imali logike da na reonu jednog inspektora može bilo ko da vršlja? Čak i da ne znate, čak i da reonski inspektor ne zna da mu neko radi predmete na reonu. A ako uzmemo činjenicu da iz vremena kad je bila vanredno stanje do 1. aprila, kada inspektori nisu imali rešenja za rad, znači to je negde više od možda skoro godinu dana, da kažem, građevinski inspektori, građevinski inspektori nisu radili svoj posao, nisu se mešali u svoj posao. Verovatno to nekom odgovara. Ja sam vrlo siguran da je to smišljeno. Ono što mi sigurno ne možemo da kažemo, vi ste rekli ona vršlja, mi to u ovom trenutku ne znamo jer to u stvari niko nije ispitivao. Vi tražite da, ali je činjenica da po onome što vi kažete ona zaista ima veliku odgovornost, odnosno veliku ulogu u tome. Da li je sada to rađeno na propisan ili nepropisan način, to zaista ne znamo jer to niko se time u stvari nije bavio. Je li to ono što tražite? Apsolutno. Ja tražim odgovore na neka pitanja. Odgovori na moja pitanja ne stižu. Obaveštavam se na jedan smešan način da mi nemamo čoveka koji će time da se bavi i da to što je bilo ne važi se, jer je grad podeljen na nove uprave, nije više jedinstvena uprava, i da ja treba da se obratim nekom imaginarnom liku u mojoj upravi i on će da mi reši problem. Da, tu niste dobili, ali evo ministarka za lokalnu upravu Marija Obradović napisala vam je da je sve prosleđeno gradonačelnici Niša i ministarstvu građevine i da oni treba da provere te navode i da vam lično odgovore. Kada očekujete odgovor do sada? Vas nisu kontaktirali, niko od njih? Niko me nije kontaktirao, do duše, ja sam danas primio ovo obaveštenje iz ministarstva, tako da nadam se da će time da se bave. Ja mislim da se oni iza kulisa bave već mesecima, jer znaju oni da sam ja krenuo u tu priču i da imam argumentaciju, imam dokaze, imam i neke čvrste dokaze, rešenja. A šta vas motiviše da se time bavite? Evo, vi ste sad pred penzijom, možete u mirnu penziju i da se uopšte ne bavite time što radite. Zašto to radite? I 5. oktobra kada se dešavalo ono što se dešavalo u Srbiji, nisam bio član nijedne stranke i tamo sam među prvima bio. Motiviše me to što želim da našoj deci ostavim normalnu zemlju, da mogu da žive, rade i da ne odlaze u inostranstvo. To je jedini moj motiv, ništa drugo. Ne treba mi ni reputacija nikakva, ja sam se nekada bavio neuspešno politikom, tako da nemam ni ambicije da se bavim politikom jer imam dovoljno godina, ali želim da uradim nešto i da budem primer mladim ljudima koji su tek sada počeli da rade u upravama ili bilo gde počeli svoj radni vek, da moraju da se izbore za svoje prava. Da moramo zajednički da gradimo bolju Srbiju. Ovako
Nećemo daleko da doguramo. U gradskim upravama po definiciji rade gradski službenici, služe građanima, ali situacija takva. Kome služe? Služe nalozima funkcionera. U gradskoj upravi sve mora da se radi po nalogu, tako da nova iskustva u prosvetnoj inspekciji mi daju za pravo da tako govorim, zato što mi dobijamo predmete i dobijamo naloge kako ti predmeti, kako ti zapisnici trebaju da izgledaju. Ako treba da se smeni neki direktor, ako treba da se zavrnu ventili nekom vrtiću privatnom, ako treba da se uprazi direktorsko mesto za nekog bliskog, onda moramo nekom direktoru da skinemo glavu. Bez obzira na to da li je po zakonu ili nije po zakonu. Ja malo širim priču, ali... Svakako zastrašujuće. Jer lično sam pre neki dan doživio jedan pritisak moje šefice da uradim nešto što sam joj ja rekao da ne želim da uradim, jer je to zastarelo i tu je za mene tačka stavljena. Ako smatrate da treba da se to uradi, uradite ga vi. Ili mi napišite i potpišite da ja to treba da uradim. Tako da sve je podređeno pojedincima. Sve pojedincima i... Čemu služe propisi? Stvarno ne znam. Mi živimo u jednoj apsolutno anarhiji gde je ljudima koji su na vlasti sve dozvoljeno, svi mogu da vam prete, svi mogu da vas pritiskaju, mogu raznorazne zahteve da vam postavljaju, tako da time što ću uskoro da odem u penziju, ulepšat ću sebi život. Mnogo. I makar ću ga olakšati. Neću imati više Ali to znači i kraj ove priče ćete tražiti i dalje da se ove stvari o kojima ste govorili provere, jer... Ne, ovo će svakako, ovo svakako neće, ovo svakako nije kraj i tražit ću da se ovo rasvetli do kraja. Sve dotle dok me zakon o zaštiti uzbunjivača štiti, na kraju morat ćemo malo da čitamo zakone, da vidimo kakva su prava uzbunjivača i dokle to može da... Nadam se da ćete imati sreće da se u ovom slučaju zakon ipak nešto vredi. Ja se nadam, ali... Tražim ta momena da završimo ipak sa nekom pozitivnom porukom na kraju, da nije baš cijeli glavni utisak tog, kako ste rekli, te anarhije, toga da se nepoštovanja propisa i zakona, da ipak ima nade da postoji neko svetlo i mogućnost da stvari ipak budu urađene po propisima. Ja vam u vašoj borbi želim sreću i bravo zato što ne odustajete i zato što ćete i svoju penziju da trošite, da se borite, da dođete do te neke istine. Hvala vam. Pratili ste emisiju 15 minuta. Gost je bio inspektor Slaviša Nešić.